Sí. Zvezda na 24 sata. Dragi gledalci, još jedno novo izdanje emisije Zvezda na 24 sata. Evo nas u Strahinića bana, volimo ovu ulicu, pogotovo kada je lepo vreme. Odimo malo, popijemo kaficu pre snimanja, pa onda malo neka klopica i tako dalje. Ali, to sada nema apsolutno nikakve veze. Ja sam ovde zato što sam se dogovorio sa našom gošćom da se nađemo ovde u ulici Strahinića bana. Ona je već bila u našoj prethodnoj sezoni. Ona je bila toliko i zabavna i pozitivno luda. A ono što je neprevaziđeno jeste njen kviz znanja i to kada je ona izjavila da je naslikao Monalizu Leonardo DiCaprio. Morali smo ponovo da pozovemo Tijanu iPhone, jednostavno da vidimo da li je nešto ona naučila ili je i dalje, da kažem, neobrazovana kada je kviz znanja u pitanju, to ćemo vidjeti. Dođi, Tićo, molim te, dobar dan. Pa moram ti prevoz, da nemaš, ti, op, nemaš pojma da pričaš, što prvo ti kažem. Nemoj da, ja nisam neobrazovana, je samo trenutak neuka, razumeš, što nije neobrazovano. Tako da moram te prekinem. Dobro, hvala ti što si me pozvao u još jedan serijal tvoje emisije. Tako je, 24 sata sa tobom. Čekaj da se malo otkrijem, da mi vide moje lepo lice. Da. Pošto vidim da mi ovde neko vrti očima. Šalim se. Lepo snimajte Tijanu. Evo ovako, drago mi je što ću opet se družiti s ovom 24 sata, da vide ljudi kako sad provodim vrijeme, pošto sam ja malo i sazrela i prešla i napredovala. Ali naučila ko je naslikao Monalizu, Danijele. Ko je naslikao Monalizu? Leonardo da Vinci. Ali ne, stavljam da mi nisi spremio neka druga pitanja. Nisu teška, gde ću se ispaliti 100%, ali ajde, potplatit ću te da preko veza nešto. Ne, stvarno su lagana pitanja. Evo, samo ja, ti slobodno drži mikrofon. Ja bih samo želeo da pozdravim i naše prijatelje emisije, Lukić Tours, zatim Vienna Nightlife, našeg stomatologa doktora Cvetinovića, restoran Pahuljica, zatim žvake za mršavljanje, dobit ćeš kasnije poklone. Radujem se tome najviše. Tako je, tako da, dragi gledoci, ostanite uglavnom sa nama. Biće jako zabavna emisija, u to ne sumnjajte, jer je Tijana iPhone gost. Mi ćemo se potruditi i ja ću vam predstaviti na najbolji način kako ja provodim jedan dan. Sad idemo kod stomatologa i onda idemo. Malo se plaši Tića. Da, mnogo se plašim. Bolje sam vodio kod hirurga zadnjicu da ugradim, a ne da popravljam zube. A dosta ti, Ana, imaš tih operacija. Pa poslije idemo u teretanu. Idemo, čeka nas da vidite kako se održava ko zgodno tijelo. Šalim se. Idemo, vidjet ćete šta nas sve očekuje i to je to. Budite uz nas i... I slobodno ti možeš da preuzmeš da vodiš emisiju. Kako svoj Daniel, pa kako je počeo da priča kad mu ja uzem mikrofon, strašno. Možemo nešto da se dogovorimo, Tija. Da ti, recimo, budeš nova voditeljka emisije Zvezda na 24. Moraš da platiš. Naravno da ćemo da platimo, ali evo da se dogovorimo, evo javno. Javno? Ajde. Javno obećam, ali moram platam. Ugovor ću vam pokazati. Eto, da znate. Znači, uskoro nova voditeljka emisije Zvezda na 24 sata, Tijana iPhone, a sada idemo da nas provozaš u Audio Q5. Naravno, moraš da pevaš. Što bih rekao jedan učesnik realitije da je na renta kar, ali sam mu pokazala Stavrića da je moj auto. Ajde, pevat ću ti opet. Pevaj mi. Baš svi bi ubili za ovo telo, tako li izgledam vrelo, a ti gledaš me belo. Šta, to šta sam tebi ja... I tako smo započeli naš dan. Nek nam je Bog u pomoć. Pa neko nas plače, sve te što na tebe padaju, neka znaju. Samo sa mnom imaš ljubav crno na belo. Zvezda na 24 sata.
Započeli smo ovaj dan tako što smo prvo Tijanu odveli u stomatološku ordinaciju doktora Cvjetinovića na jedan pregled. Boga mi, ako je zadrži doktor, ništa od našeg snimanja. Valjda Tića nema kvarne zube. Vidi, ti kažem na stvar. Operisala sam grudi dva puta. Išla sam po takve hiruške intervencije, ali zubara ne da ne volim, nego se ježim od stolice kad vidim. Ne brini ništa, ne brini ništa. Dokud će samo preventivno onako pregleda napraviti. Prezumim se kad vidim stolicu, ali tebi su onako brede. Baš beli zubi. Yes. Baš, jesi to izbeljivala zubi. Ja moram da imam lepo osobe, hollywoodski. Naravno. Ljudi, sve javne ličnosti moraju da imaju lepe zube, da. Zato dođete kod doktora Cvjetinovića, kakav god problem da imate, rešiti. Ja kad vidim da neko se nasmeje, pogotovo pevačice, kad se nasmeje, nemaju lepe zube, dođem da im izbijem u zube mikrofonom. Realno, da. Realno. Je li ovo Armani, original, no, original? Da, pa više me ovaj privezak mora da... Skupao, htio sam da te pitam, ali nisam stigao ovaj, ali sad ću da te pitam. Pantalone. Čekaj, je li skupao ova torbica? Pa nije skupa. Nije, to je na popustu, ima ono outlet. Na popustu 500 eura. Nije, na popustu možda 100 eura. Pa da li ne čuti? Pa znam se, pa ne možeš mene prevariti. Šalim se, pa dobro, da, ali joj vidiš, original tora mora da imaju privezak, fik, nemaju oka privezak. Jeste, upravo si. Dobro, ajde sad ja tebe lepo da odvedem u ordinaciju, a ti bi mogla da skineš za početak i te naoči, zato što ovde sunca baš i nema, ali dobro. Previše sam lepa za javnost. Ajmo, Tića, ajmo u ordinaciju. Ako baš moramo. Pa moramo, ajmo. Ajmo, Tića, izvoli, molim te, upoznaj se sa doktorom. Bravo, Tijana, bravo. Dobro, to je Cvjetinović, kako doktore, dobro. Izvolite. Ako baš moram. Evo ja, Tijanu iPhone doveo kod zubara. Ima, jeste da ima zdrave zube, bele, lepe, ali ja za svaki slučaj, zbog preventive radi, jer činjenica je da zaista javne ličnosti moraju da imaju zdrave zube. Ja ne znam da se vi slažete. Preventive je najbolja alternativa, ja? Tako je. E kad bi svi ovo uveli da javne ličnosti moraju da srede zube, bilo bi super. Daj tu žvaku, bacit ćemo, nije problem. Ne blamiraj me. Jao, ja sam se cijela preznala. Pa tu smo svi, evo, tu smo svi, nemoj da brineš ništa. A i u ostalom neće doktor ništa da puši. Bez zubnog onda nekoče iz stolice. A možda i hoće ko zna. To će on bolje da ti saopšti kad bude pogledao tvoje bebe zubiće. A šta, stvarno se plašiš? Bode, ja sam se cijela preznala. Sad iako neću raditi nikakvu intervenciju, ja sam cijela preznala. Ne, najviše mrzim zub. Ne mrzim nego... Ne da mrziš, ne da mrzim nego te intervencije. Imaš strah? Da. Pa dobro. Neće ništa. Ako bi rekao... Strah je možda malo bezrazložan, pogotovo sada kada ćemo raditi samo ovaj preventivni pregled, tako da nema razloga da se plašiš. Ne vidim mi bockati. Pa nije ovo hirurg, ovo je stomatolog. Tako je. Sad ćemo da napravimo pregled, da vidimo kako je situacija kod naše današnje gošće. Ja pretpostavljam da to sve u redu već, ali eto. Da se neki proceduri ispoštaju. Treba da biće ma? Ne, samo da se opštiš. Ajde, kaži, aaa. Tako je, otvori lepo usta. Da doktor može da priđe i sve zube lepo da pogleda. Bravo. Ne, samo se opštiš. Ne, razvoj. To je to, bravo. Baš to desi kucnovo. Kakvi su zubi? Možda je postavljeno time kad dođe tvoje gošće da su sanirani zubi, da to sve okej. Pa dobro, ja takve gošće imam, doktore, znači Boris su to sve već odradili. To je poklon. Ali jest. Higijena je dobra, to je svaka čast. Znači, kod Tijane sve je super. Nema ni jedan karijes, ništa. Veš kako se belim, sjajna sam. Tijana će dobiti voucher od naše ordinacije, naravno 6 mjeseci za neku intervenciju, ako eventualno bude trebalo da se uradi, tu smo. Ne daj Bože, kvrcne nešto. Dakle, šta god da treba, Tijana, ti mene okreneš, ja
doktora Cvjetinovića i onda ti dođeš šta god da treba, tako da dobro, sve u svemu, ovaj, lepo je ovaj, kad nema ništa da se radi. I mislim, i nama je malo lakše zato što moramo dalje, doktore, sad trebamo da idemo u teretanu, treba trenirati, jeste. A posle teretana idemo nešto da pojedemo, ako imate vremena možete i sa nama, pojedemo nešto, ali ste u obavezi. Dobro, znači mi smo gledali za našu pacijentinju, odnosno vašu gošću, jedan mali poklon iznenađenja, suvenir, čokoladni. Bila sam dobra devojčica, da sam te bila plakala. To je zato što imaš zdrave zube. Jao. U obliku, ovo su klješta čokoladna. Sada mogu da pojedem. Možeš, slobodno. Ali nemoj. Da te asocira nešto lepo, a nema neku stomatološku intervenciju ili nešto tome sliče. Vrh. E, hvala. Da vidim kod hirurga, tražit ćemo. Još jedna stvar. Da vidim koji će mi dati. Samo se gleda, još jedna stvar. I ono što ne treba zaboraviti, to će posle čokoladice, uvijek operite zube. Hvala. Ja da te pitam nešto, ti ćeš u duhu. Kaži mi, jel znaš kako pravilno treba oprati zube? Kako pereš ti zube? Ja ovako, u krug vrtim. Što? U krug, ovako? Pa ovako i ovako. Ovako i ovako, što? Dobro, pa da pitamo doktora kako je pravilo. Je to pravilo, dobro? Pa ja mislim da nije. Pa mislim, imam 26 godina, ako nisam dostavno oči operim zube, neće nikad. Ja ne znam. Ja što ispasti mi ne znam operim zube. Makam je to da pranje zube, dobro, bitno je da ljudi peru zube za početak. A sad o nekim nijansama, o tome što... Ja sam nosila fiksnu protezu. To malo ljudi ko zna. Kad sam bila klinka, nosila sam nađer, baš sam bila ono... kao debil ko neki. Ove, imala sam fiksnu protezu sa onim velikim metalima i tada sam stekla naviku posle svakog obroka da perem zube, jer kako jedan, sve mi se zavuče. A pre toga sam samo prala ujutro i uveče, na primjer. A tada sam stekla naviku da posle svakog jela moram da operem zube. I sam još uvijek nosim i pastu za zube i četkicu u torbi, ali ovo mi je druga torba, nisam ona. Tako pa svaka ti čast. Dobro, ti ću ništa, mi možemo onda dalje da idemo. Ajde ti pomogu, ajde. Ajde, stare, prosim. Nije bilo strašno. Nije bilo strašno. Hvala. Idemo. Hvala puno, doktore. Hvala, mi se vidimo. Šta se dešava sa ljubavnim životom? E pa ovako, što se tiče mog ljubavnog života, naučila sam da što više kriješ nešto, što više kriješ da si srećan, duže si srećan i lepše ti u vezi, tako da po mom ponašanju, po mom osmehu se vidi sve, zadovoljna sam jako, sve je super. I bolje, da sam tražila bolje nisam mogla naći, ali eto, ja ne volim, naučila sam da ne treba otkrivati, jer i kroz moje primere i kroz primere drugih, ono, bolje čuvati što dalje od javnosti, s kim si, kako ti je, jer su ljudi generalno ljubomorni na sreću, uvek kažu nek je tebi dobro, samo da ti nije bolje nego meni. Tako da, eto, ja to ono, kao zmije noge, čuvam ih, krijem i to je to. Zvezdana 24 sata. E, sada idemo u teretanu, da vidimo kako to Tijana trenira svoju zadnjicu i šta nam preporučuje kada su vežbe u pitanju. Sigurno će biti lepih prizora, da, da. 5 minuta. Ti gledaj, molim te, pravo, jer da ne bi bilo posle... Moram se vam gorivo. Jao. Daj, koja ulica je? Venizelsova. Do, gde sad idem, lebo desno pravo. Čekaj, ideš pravo. Pravo? Usled 200 metara. Kaže, skrenite levo. Posle 200, evo, pa slušaš navigaciju. Slušaš. Joj! Pravo? Pravo. Taksisto, polako. Jao, majko, kakav dan će ovo biti, jao! Ostavi to. Dobro. Pa ne čujemo se ako pustiš toliko glasa. Ideš levo. Znači, moram ti pustim jednu pesmu. Dobro, idi levo sad. Idi levo. Levo? Da. Jel može levo? Može. Kako nemaš moju pesmu koja je sada svemu kriva? Pa, ja se izvinjava, imam svoju pesmu. Nemam tvoju, ali imam svoju. Pa, dobro. Čekaj, meni... stani, polako. Mislim da sam ovdje. Ideš, samo malo. Desna. Desna. Da. Opusti se, samo ne mogu se opustiti ali... nikako. Skrenite desno. Ti je na iPhone. Da kažu baš me valjala. Najlepši pogled, odmah pravi problem. E, ja nisam te pitao sad stvarno ovaj... otkud ovaj novi auto, čoveče? Šta? Dobar ti auto, kad si kupila? Kupila. A
A dobro, jesi kupila ili dobila? Dobila sam. Eto, dobila kola od 30 soma eura. Jebi ga, ko zna. Šta ćeš, ko zna, zna. Pa dobro, jesi zadovoljna ovako ovim kolima od 30 soma? Jok, čili ti se. Teretana je ovde, a mi moramo da se parkiramo, znaš kako je sad? Ne. Ovde, više imamo mjesta, to naš čeka mjesto. A ti moraš onda da ideš levo. Pa ništa, prva levo negdje. Jo, ako nam neko stane na mjesto, vrištaću. Nemojte da radite kod kuće. Dobro, ne, ovo nije prekršaj. Ali no, autobus ovo, nas čeka. Esto, sad ga motaj. Sad ga motaj, hvala puno. Mislim da ovom ništa nije jasno. Ovom... Samo pazi na stubiće. Ove... Aj gledaj ti da ne opališ stubić. Evo, gledam. Gde mi je rihvert? A imaš i ove... Dobro! A ko mi piješ ti? Piješ ti mi čovjek. Pa piješ ti sezor. Ajmo, polako, dižemo. Polako, dobro, polako. Ajmo sad u rikvers, Još malo motaj tako puno. Čuti, to... beži, dobro, ne prekidaj me. Dobro, pazi, dobar, top. E sad malo ne, pravo. Ne, moram da ispravim auto. Dobro. Samo ti ispravi, dobro je. Eto, ekstra. Čuti, sad nije ekstra. Kako moram nije? Top. Evo. Daniele. Dobro si parkirala. Uplati mi parking. Dobro, uplatit ću ti parking, jao. A uplaćen je parking, ima još malo. Ne, ima, ovo je druga zona. Ovo je treća zona. Druga ili treća zona? Treća zelena je. Dobro, ajmo samo u teretanu, molim te. Uf, napokon stigo smo. Ova Tijena stvarno nije normalna kako vozi. Da poginemo u vodu, bre, svi, lele. E sad taj čuveni trening, da vidimo i to čudo. Samo posle treninga mora da se istuširaš, molim te, jer ne želimo nikakve neprijatne mirise, jel tako? Tako je. Ozbiljna je ova teretana, ima sve. Aha, prvo zagrevanje sledi. Maši ručicama, maši, tako je. Oho, i nogicama idemo gore dole, hop hop. Udri more, ali pazi da ne udariš čoveka, pa da ne polomiš ruku, šta ćemo onda s teb? Boga mi, nogice lepo dižeš, Tićo. Vežbalo se. Ajde još, i opet. Dobre. Pazi da se ne oklizneš, Tićo. Treba snage za gospodina trenera, kao u zida udara, tako mi deluje. Kada si posljednji put imala seks? Pa, redovno je. Ne znam sad koliko ima sati, pre par sati. Bože, kao da je to nešto... Nešto me nervira što kad neko pomene seks, kao da je to ne znam šta je ki... To se normalno ljudi radi, svi smo nastali od toga, tako da ne vidim što je tako u javnosti i u realitima, to kao da je ne znam šta. To je sasvim normalna stvar i ja... Meni to normalno i to ti je su veze i eto. Direkt. Dobro. Direkt. Aj polako. Hop. Direkt. Hop. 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 Te dizanje nogu ne podine. Ajde. Hop. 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 Zanimljivih stvarno vežbi. Eto, dragi gledaoci, možete svašta nešto da naučite ili jednostavno odete u teretanu i sve je lakše sa instruktorom. Tako je, to, slobodno idi, drži. Sad, pa, tako, i opet, hop, tako, ruke, drži u gardu. Pozi se malo tamo. Samo podigni vatru. Sad, pa, tako, i opet, hop, pa. Dobro. Ajde. Hop, hop, hop. Tako, i ruke drži u gardu. Ide. Gardu. Tako je, i opet. Samo jako, da sam
osim za jedno lako. Samo jako, da samo nikad ništa ne može. Pazi bre, će se zaletiš u naše kamermana, posle ćeš ti da snimaš emisiju. Nele, čuvaj se, sada je Tijena u spidu. Samo jako, da samo nikad ništa ne može mi zato. Ova vežbica je baš lepa za gledanje. Ne znam na šta vas asocira, ali baš je lepa. Dobro zna se ko je ko, zato daj sedi sa nama tu za sto. Mi pušteni sa lanca, sanjamo zlatne lance. Ne pitaj je zašto ona voli kriminalce. Jugostajem zlatne... Ja se izvinjavam, ali moram malo da se uključim. Jesi se umorila ti, Ćo? Jesam, nisam dugo trenirala, imam sam neku povredu noge. I sad sam došla, postoje skoro me dva mjeseca, crkavam bukvalo. Znači ti nisi redovna, morat ćemo... Ja sam redovna, ali sam imala povredu noge, pala sam iz stepenice i nisam mogla bukvalno, ja štikla ne mogu još da nosim, ali eto, mogu i malo da treniram. A koja vežba ti najteže pada ovdje? Najteže, nismo još radili, najviše mrzim iskorake i čučnjeve. To me najviše umara, ali to je najbolje za guzu, tako da moram to da radim. Ali mi to najviše smara, iskreno. Dešavalo nekada da se sapleteš možda kad si ovdje trčala? Ja sam malo vrezno se saplela, a treba samo koncentracije i ništa drugo. Ali uz dobrog trenera mogu, sve super. Naravno, sve pohvale za trenera, svaka čast. Malo ćemo poslije popričati i možda neki savjet dati, da kažemo kako najlakše održati kondiciju. Tičo, najlakše je doći u teretanu i trenirati. Nema ko njega, ne može. Dosta priča, ajmo da radimo. Ajde, eto, čovjek kaže dosta priča, ajmo da radimo. Ajde, radite. O čemu sanješ? Ja sad kad bi ja sad rekao čemu sanjam, ispalo bi video u budalu, razumiješ, ne bi neko verao. Ja sanjam da, sanjam porodicu, iskreno, pošto moja porodica baš, sad ne mogu da se pohvalim da imam složnu i porodicu sve. I obično takvi ljudi sanjaju da imaju lepu, složnu i onako zadovoljnu porodicu, tako da eto, ja bih voljela do 30. godine da imam svoj neki kutak i svoj dom i da imam uspješnu porodicu koja će me podržavati u svemu. I pošto eto, ja volim takav život kakav vodim, teško je naći osobu koja će se složiti sa svojim izborima, tako da eto, to mi je kao neka želja. Evo nas, dragi gledalci, dalje u teretani Extreme Gym, sa nama Tijana i Igor, trener, jel' tako? Pa evo ovako malo da nam pojasniš o čemu se ovdje zapravo radi za one možda koji prvi put vide ovako nešto, gdje se mi nalazimo i šta se ovdje zapravo radi? Ovdje kod nas u teretani Extreme Gym, ovo je naša crossfit sala, gdje uglavnom radimo malo jače, ozbiljnije vežbe, kondicionog karaktera. Za Tijanu ćemo spremiti par vežbice koje su za nju, malo mrtvo dizanje, čučnjeve, kanap, vrtenje gume. Znači ono što se pripremaju ozbiljni borci. Znači, kao što sam ja, ovako ozbiljan borac, Tijana i ja smo ozbiljni borci. Ne, a kaži mi, kako se ti snalaziš sa tom gumom, vidjeli smo ogromna guma, kombaj, traktor, šta je to? Ja sam oduševljena, obožavam mrtvu gumu, prvi put mi je bilo malo teže, baš sad prokomentarisala treneru da mi sad, kako sam uzela, sam tako, sad znam i bolje tehniku, što kaže, ušlo mi je u ruke, tako da baš volim i niko ne bi rekao da ja, možda sam malo smutanije za neke vežbe, ali imam dosta snage. Tako da... Žilava si, što bi rekli, ja? Jeste, ali stvarno, nekom telom ako skroz mrš, neko me pocenjuje, onda kad dobijem ponosno, onda vidi. A jel umeš da se penješ u skoropac? Nisam to probala, eto danas ću probati, pa ako se ispalim, opet ćeš imati jedno moje ispalo više, dobro. Ništa, dragi gledalci, ostanite uz nas, pogledajte kako to trenira Tijana, hvala puno, eto, vi slobodno bacite se na trening, a ja ću da vas posmatram.
Nije loše instruktoru, lepo ogledima. A ovo je verovatno dobra vežba za zadnjicu, da, da. Ajde, možeš ti to. Zamisli da teraš konje na trku. Tako nekako. A sada guma od traktora i Tijana iPhone. Na 10 centi grijeha, gleda ko da je pjana. Nema tek 20 ljeta, crna dama z Balkana. Perfektan spoj dva svijeta, velika guza struktanak. Puca pokat, ona po njemu šeta, tuša njena, crna je kokljana. E, da te vidimo sada. Zamisli da si Tarzanova žena Jane. Ili neko malo majmunče koje se pentra na lijani. Dobro. Dobro. Neću znači što postalo, ide? Ja ću ti pomogljati da prvi. Tako? Ajde, ajde, skoči, ajde ti postavim glas. Trebila sam. Jedan, dva, tri. Tako je, ajmo sada. Čekaj! Gori, gori, gori! Tako, rukama, to! I što sad? Još, nogi gori, sad podini noge, podini noge. Ne mogu. Moraš. Jedva. Sad, tako je. Ne mogu da. Još jedan pokušaj. Nisam majmun, jes? Ajde još ovo. Ajde. Ajde, pored, tu imaš 6 kg, nije to lopta kao što izgleda po tebi, tako je ovo. Ajde. To, to. Čuče. Ne mogu, nastaje. Istrenira Tijana za sve pare i čak si joj kupala čisto da znate, lepo miriše. Kako sebe vidiš za 15 godina? Ja, znaš, kad sam bila klinka, tako na 5 godina sam razmišljala kako sebe vidim i nisam planirala da ovakav život. Tako da ne mogu ti kažem za 15 godina, ali volio bi svakako da budem uspješna u šta god radila i šta god imala. Da bila sa nekim, da bila sama, vjerojatno ću biti sa nekim, naravno. Šta god se desi, samo da eto, budem uspješna i zadovoljna. Ja sada nikad u životu ništa ne planiram, čak ne planiram ni blisku budućnost, tako da šta bude, volio bi samo da imam mnogo novca, da budem uspješna, voljena i srećna. Eto tako, to bi voljela, sad šta će biti, vidjet ćemo. Zvezda na 24 sata. Pošto je Tijana ogladnela, da ne kaže da nismo hteli da ju damo da jede, posle napornog treninga uputili smo se ka etno restoranu Pahuljica, inače poznat po dobroj domaćoj kuhinji. Za naše gledanje, koliko imaš kilograma inače? Pa inače imam 55, a sada sam se malo bucila jer nisam trenirala 2 mjeseca jer sam imala povredu noge, kao što sam rekla. I sad sam malo bucila, ali mene uhvati depresija. Ako dođem do 60, ćao, ne izlazim iz kuće, depresija. Znaš šta sam se od uvek pitao? Koliko, na primjer, jedan silikon, mislim onaj koji se stavlja u grudi? A, vidiš, da. Na koliko ima težinu? A nisi ti bio to kad se ja merim? Ja se izmerim i piše 57. Moja kosa ima 600 grama na glavi. Jedan implant ima 550 grama, znači to je kilogram i 100, usta tu par grama. Usta tu negde 700 grama. Da, to ono, tako da kad oduzmeš, sabireš, to je 55 kilograma. Čekaj, ali nije valjda da ti, pa dobro, ali implanti su ti tu, ne možeš da ih odstraniš. Ne mogu ih odstraniš, ali svakako vidi, ja sad na primjer tu su implanti, ali gledam figuru tela, razumeš? To je ok, da imam 57 kg sa implantima, to je top. To je sasvim korektno priča, to je top. Da, to varira, 55-56, zavise kako šta jedem i sve.
tako da eto. Dobro, uglavnom... Ali iskreno, uopšte ne vodim računa šta jedem, svaki dan se hranim, ne znam, sad ćete vidjeti u restoranu, šta ću se da pojedem. Ne da mi praviš zaloga, mnogo volim da jedem, mnogo. Pa dobro, poručit ćemo nešto jako vidi, dobro da nas držite. Obožavam da jedem, jedem sve nezdravo, jedem sve nezdravo i svaki dan moram da pojedem neku glupost. A voliš da ješ jaja? Šta, obožavam. Koliko pojedeš jajca dne? 4. Za doručak, 4 i kuvana ili pržena? Znaš kako pržim jaja? Kao ne. Iz filma. Znaš kad sam našla u filmovima, kad sam stavila koliko lepo, kao plastična. E tako ja ispržim. Slaninica, onako pančetica tanka. Njam. I to mi doručak. I volim majvarić. A pola, moraš kilo hleba da pojedeš? Ne jedam toliko hleba. E pa dobro, to te vadi zato što hleb goji, da, testo. Da, ali vidi, jedan tost i ugrijem ga onako. Onako napravim hrskav. I onda srme levi dlan. Samo da kažemo našim dragim gledaocima, evo kamera može da snimi, vidite, znači mi se nalazimo trenutno na prelepoj Slavi, Beograd, centar Beograda. Evo vidjeli, fontana nije zaledila, kao što reče, kaže Tijana, stavili su antifrizu fontanu, vidite kako je lepa, mada uveče je lepša, ono menja boje i malo bude viša. Ti slobodno sada polako na tom kružnom toku, mene malo hvata strah. Znači ideš onako skroz u kruž. A objasni što te hvata kao. E tako, pa ne. Što ti pada na pamet, telo moje, da u tvojim rukama se znoji, pored tvojih usana da gori, gori. Čim te vidim, oma znam to, voleo bi da budem tvoje zlato, ma nije da ni drugi ne bi tako, ali sa mnom nikom neće biti lako, bit će jako. Kakva je čorbica? Popio ste kafu pa si progovorio, jel? Pa nisam još popio kafu, tek ću je popiti. Sklonio sam je čisto da ne bi sada moj lakat upadao u šoljicu kafe. Nego vidim ti si skoro pojela čorbicu, ja te zamolio da sačekaš malo pre nego što krenemo razgovor. Ne mogu, ja sam bila mnogo nekulturna, ali ja sam bila na treningu, ti nisi trenirao, ja sam trenirao. Ja sam gledao kako si trenirao. Pa nisi se umorio. Ja sam se mnogo umorila. Jesam, verujem, ja sam isto umorio od gledanja. Ja sam mislila ću pojesti ovu salvetu koliko sam bila gladna, tako da, izvini što sam uzela, jedem te. Ne, nema veze, je li dobra čorbica u pahuljici? Više sam skoro pojela. Spomenemo da smo još jednom u pahuljici, inače etno restoran, da, mnogo ukusna. Hrama, što mene hrama, hrana. Uzmi još malo kamice. Upravo si. Da, inače, pošto znam da će da iseče, moram da vam kažem, inače držem naočare da mi ne bi upala trepavica u čorbu. I moram da vam kažem da je Daniel upravo rekao da ja od sledeće nedelje vodim emisiju VIP 24, Zvezdan 24 sat. Ali objasnite vi Danielu, pošalite mu vi porukicu u DM na Instagram da to mora se plati. O tako je. Mora se platiti puno košta. Genge. Da, ali evo, ja sam tebi lepo rekao, znači nije nikakav problem, naravno sve ćemo se dogovoriti i to će neko platiti. Ko, ne znamo, ali će neko platiti. Imamo ljude koji hoće da se reklamiraju u okviru emisije, pogotovo ti kad bi to vodila, mislim da bi to bilo fenomenalno. Šta? A, evo, stiglo nam je i glavno jelo. Mešano meso, ki duša lepo. Ajde, jedite, deco, pa Tijana da nam pokaže kako spremate čuvene iPhone palačinke. Da li voliš skupocene poklone? Često se pisalo o tome kako si dobijala od momaka skupocene poklone. Koji je bio najvredniji do sada? Što se tiče poklona, nekad i nije bitno koliko to košta nego od koga je. Meni sad neko koga volim pokloni mi, donesi mi kesicu gumenih bombona, ja sam srećna, ja ne znam
kod malog deteta, ali bilo je tu, bili su tu automobili, bili su skupi satovi, tako da najskuplje što sam dobila nije automobil koji je skup, to je bio jedan sat koji sam dobila pred ulazak u prvi reality, on je koštao 26.500 €, kupljen je u Beču i eto, to mi je bio najskuplji poklon, posle toga sam dobila i Rolex koji je dosta jeftiniji, dobila sam i auto koji je tu približno kao sad. Tako da, eto, kad bi rasprodala sve jedan stan u centru grada, tamo. Ali volim poklone, ali volim da poklanjam, što je isto bitno. Ja volim nositi bus srećem, trudim se da skoro svaki dan, makar neku glupost, sitnicu, ali da se osjeća voljenom. Tako da, pokloni nisu samo što kažeš da sponzoriš, nego da pokažeš nekoj osobi da misliš na nju i da, ne znam, da dokaže ti stalo te osobe po meni. To ti je, po meni treba svako da se sreće svaki dan. Da li pažnjom na taj način ili pažnjom, kako da mislim, ali bitna je pažnja u svakom smislu i eto. A sada konačno spremanje palačinaka. Pa da te vidimo. Nešto mi ne deluje da znaš da spremaš to. Ali ajde da pogledamo šta će se desiti. Vidi bre, gubri sa strane malo. Pa ne, ne. Ko je mesio ovo testo? 100% je šef kuhinje mesio testo. 100%. Nije, mi smo sad došli na posao. E, ovo se mi sad izinate, vi to radite da meni ne uspe zadatak, znam, 100%. Uspeće bre, ajde. Neće mi uspjeti zadatak. Vidi bre. I što sad? Pa ništa sad, čovjek. Evo, ostavim ja. Evo, što ti ohranim ovo. Ajde, čekaj. Aha, gledaj, evo ga. Ali brzo sad da se ne zaleki. Ne tiri ga. Sad povuci malo ti ganji po sebi. Ne, vi ste o meni iz inata uradili. Trebalo si još malo da pitiš. Neću. Pusti ja ću samo raditi. Neću, ovo vi ste meni podmitnuli ovo testo. Iš ispeće me jednom da vidi da valja sam. Neću, podmitnuli ste mi testo. Daj mi tandir. Evo ti. Ne valja ovaj tigan. 100%. Sad ću ti sudi da probam. Tijeni je očigledno potreban neki specijalan tiganj, pa joj je kriv još i šef kuhinje. Ma da li je do tiganja, tićo? Ovo je bistro. E, pajsat, kako čekaj. Čekaj da se malo zapeče, pa zato ti okrećeš rano, čovjek, zato ti se uvek. Mora malo se zapeći da kad prebaciš da bude kruta, da se ne... Nemojte me učiti pre palačinke, pre svaku noć palačinke. Pa dobro, praviš, ali ne znam kako. Gde praviš, u tiganju? Kući, u tiganju, ali je normalan tiganj, ovaj nije normalan. Ije, nemoj da mi pomožeš, pusti me. Može ti pokažem kako valja, pa ti posle ovaj... Neću, dosta, neću se peču, još ću ovaj, neću se peču. Naljutila te. Koga na palačinke? Na vas. Na mene, šta si ja radio sad? Neću! Gle sad, stani. Gledaj bre. Pormetuli ste mi. Gledaj bre, alo. Neću, sad ga vrtim. A čekaj, samo dugo ćeš. Neću, ja ću. A nemoj rano ti još. Izađi napolje. Ovo. Ne može. Ne, naljutit ću se. Divno spremaš palačinke, Tićo. Za malo da ti ispadne. Zaista se vidi da svako veče spremaš momku palačinke. Ajde još jednu, pa kud puklo da puklo. Neću, neću te slušam. Podmetuli ste mi testo i bez obrazi. Pa znaš. E, pa ti se mi sprdao i neću to onda priča. I ne obraćaj mi se do kraja dana, radnog.
ne znam, znam šta je problem. Ne znam na plinu da pečem. 100%. Ma 100% da je to. I ja mislim da je plin kriv za sve. Jao, hit. Prvi put da mi nisu uspele pročinke. Prenim svaku noć. Strašno. Ti si kriv. Šta si mi idu u koncentrisati? Priznaj krivicu. Da. Priznaj krivicu, bit će nas ima lakše. Sigurno će Daniel biti oduševljen tako lepo dekorisanom palačinkom. Ali to su ipak iPhone palačinke. Pa ne, potanjiruj jebote. Dobro, dobro. Staj plazme, ej, otvori malo. Evo ti plazme stavim. Prstići vam, može. Pa, nego si isto. O, samo taj mi je. Udari u četvrtku, rekli. Opa. O, pa ti će, opa. Izvo. Čekaj, jesi realna? Čekaj, da li si realno? Moram ti ispričati što se desi. Pa znaš ovo liči? Stani, a čekaj što je to unutra, vidiš što je to lepo. Ja ti kažem da ovo ja jesti neću. Iskreno ti kažem. Znači nema šanse da ovo jedem. Moram ti kažem saslušaj me. Pa pogledajte ovo na što liči. Sada ti kažem, šef kuhinje mi podmetno je smesu, razumeš? Ko će da mi ne uspe zadatak, razumeš? Nisam ja kriv. Pa ja sam sve očekivao, ali nisam očekivao ovakvu palačinku, majke. Znači, ovo je katastrofa. Da li si na sebi radila još neke hiruške zahvate, iako jesi, šta je to bilo? Što se tiče hiruške intervencije, dobro, starajte su poznate po tome da su, da često posećaju hirurga. Ja sam operisala grudi dva puta, jer kad sam prvi put operisala, meni koža mnogo zategnuta i nisam bila zadovoljna veličinom. I čim mi to postalo elastičnije, povećala sam, što ne znači da neću još nekad uraditi isti taj poduhvat. Radila sam jagodice, baš pred vašim kamerama. Radila sam botoks lica. Što sam još radila? Usta, naravno, što se vidi s priloženog. To prvo upada u kadar. I to je to. Hoću da uradim nos zato što imam devijaciju nosa i teško dišem. Ne toliko zbog estetskog izgleda, ali eto i može i to da se onako... I korigovaću i to. Eto, i želja mi je neostvarena, mislim nikada neću ni ostvariti jer ljudi oko mene mi ne dozvoljavaju, je da uredim zadnjicu. To mi je nešto prelepo i mnogo ženstveno. Imam lepe noge, duge i voljela bi da jednog dana, eto, ode mi po taj nož glavni. Eto. E, ovako, pošto si spremila toliko lepu palačinku, za kaznu ćeš da iscepaš ljudima malo drva, znači da imaju tamo da ugraju. Daniela, ja nisam krivim, meni su podmetili tijesto. Nije, stvarno, palačinka, vidjeli ste ljudi, ono je samo... Podmetili su mi tijesto, to mi je onaj čika tamo što stoji, što gleda stipao. Nije to istina, ja jedem ovdje samo, sve je super. Nego... On me ne voli, stavio mi je vodu. Neša, kuvar Neša. Da. Pa nemoguće. Nema on mi je stavio vodu u onu smesu kad sam se ja okrenula da založim vatru. Dobro. I ovaj, evo ga, on je kriv. Dobro, ti tvrdiš da je to zbog smese. Da. Ali, pitanje, ja mislim da to nije zbog smese, zato ćeš za kaznu morati da cepaš nevca. Dobro. Da. Dobro. Okej. Okay. Evo, izvoli. Hoćeš u bundi da se skine? Ma ne, u bundici, u bundici, slobodno, hladno je. Hladno je. Ajme. Može ovu? Može, može. Evo ovako. Evo i prijatelji izašli malo da se slikaju. Pa nemaš, ovo nije pravilno drvo. Ma nema veze, Tićo, ajde. Ovako. A u meni sto stepeni, lele tugo moja, kako ćemo sada da je skinemo? A u meni sto stepeni, golubice moja, gorimo, a brigu brinemo. Cepaj, kidaj, eh, tako je uvek u životu, ne da se bez muke da osjetiš lepotu. Cepaj, kidaj, eh, tako je uvek u životu, ne da se bez muke da osjetiš lepotu. Ah, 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 ne.
srećem. Bože, što sam slaba ovako, što sam se izblamirala. Danas sam se jako izblamirala. Ajmo sad jako. To! Ne mogu. Bravo. Dobro. Čekaj, uspeć. Samo polako, samo pazi. Molim te, pazi. Požuri se pa da gledamo. Ne može. Dobro. Hajde još to, ajde. Bravo, bravo. Bravo! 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 Kazna je uspešna. Zvezda na 24 sata. U džakuziju volim. U džakuziju volim. Mislim, svako uživa, ja onako nisak je ljubitelj, ja generalno ne volim ni bazene, ni džakuzije, volim otvorene vode i nemam pojma, nisam neki ljubitelj, volim negdje jednom godišnje, eto čisto da se izmasiram, eto to je to. U Srbiji se? U Srbiji se, šta se u Srbiji? Pa ne znam šta da kažem, šta se u Srbiji? U Srbiji se do jaja živi, mogu vam reći, dragi moji stranci, odličan je noćni život, dođite, prelepe su nam devojke. Volim da se... Volim da se slikam, volim da se snimam, volim da se šminkam, volim da se sređujem, volim da sam svaki dan, volim da se presočem 10 puta dnevno, iako mi ti to nisam dozvolio u ovoj emisiji. Da se preko dana sređujem, da volim da se ulepšavam, svaki dan bi išla na neke tretmane i tako to. Nikad neću? Nikada neću biti lošo rodite, nikada neću, pa ne znam šta još neću, nikada neću povrediti neku voljenu osobu, nikada neću ukrasti. Tako, ovo ostalo sve hoću. Za razliku od nekih starleta? Za razliku od nekih starleta ja sama sebe finansiram. Za razliku od nekih starleta ja nemam sponzore. Za razliku od nekih starleta ja sam sve sama s ove dve ruke stvorila. Ne stidim se svoje prošlosti. Ne stidim se šta sam sve radila. Brisalo šoferke, radilo u špedici i ostalo. Radilo u solarimu, tako da se ja ne stidim. Ne stidim se ničega, iz razliku od drugih starleta, sve sam stekla sama. Da sam svetska zvezda? Da sam svetska zvezda, ja sam svetska zvezda. Šalim se, da sam svetska zvezda, pa ništa se ne bi promijenilo. Ja sam i dalje ista osoba kao što sam nekad bila. Moji stari prijatelji s kojima sam se družila prije 7-8 godina su mi rekli da se nisam promijenila ni malo. Tako da se ne bi ni tad promijenila, da sam svetska zvijezda samo bi imala više pare, više bi možda uživala u životu i više bi putovala i tako. Kada mnogo popijem? Kada mnogo popijem dajem mnogo para na muziku. Zvezda na 24 sata. E pa posle hrane, cepanja, drva, Tijana, znači tu si stvarno pobedila. Znači pobedila si u cepanju drva, čak i oni stranci su hteli da ti pomogu. Moraš da priznaš, da kaže gledalci, onda kad se ugasila kamera sam precepila drvo. Da sam priznajem. Priznaš, jes. Šta tjela kažem, ja sad oko sa stomakom idem, se skidem, idem u spa, strašno. Dobro, sada sledi ono što žene najviše vole. Znači to je ono ulepšavanje, sada malo džakuzi, sauna, malo da te vidimo u drugačijem izdanju, malo u tom seksipilnijem izdanju. Samo kažem, jeo i sprljao sam se preskukao. Tako je, zato što sam se umazao i onda sam morao da se... Tako, ja sam malo jedno prasence i onda sam morao da se presvučem. Ali dobro, sad sam onako lepši. Ovako, prvo ćemo, znači, u spa centar. Onda ćemo frizura, pa onda sledi šminka i spremanje za selfie, karaoke, veče, najbolje u gradu. Da, ja i mikrofon sa autotunom. Sa autotunom, posebno nam pevaš pesme sa autotunom. Pre nego što uđemo u spa centar, samo moram da napomenem sponzora, eto, to ćeš mi malo pomoći, jer bez sponzora ne bi ni bilo ove naše drage emisije. Tako da, znaš, ovako, imamo Lukić Tours, najbolji autobus prevoznici za samo 19 eura do Beča. Luksuzni autobusi, udobni autobusi. Što forsiraš taj Beč, to mi nije. Forsiramo Beč, zato što sam ja rođen, nisam rođen, ali sam 12 godina živio u Beču. A, Oskar popularno
popularnosti u Beču i moja titula? To će tek biti. Ta Oskar popularnosti će biti 9. maja ove, da kažem, godine. Tako da očekujemo i tebe, možda ti će od tamo. Nikad se ne zna, ali ja bih voleo da ti dođeš. Pevačica godine. Pa nemoj, pevačica može da bude starleta godine. Razumeš ono sad. Dakle, Lukić Tours, autobusi, zatim Vijena Nightlife. Žvake za mršavljanje. Žvake za mršavljanje, poslije ćeš dobiti od mene poklončić, naravno. Ali ti nemoj više da mršaviš, ti si dovoljno smršala. Tako da jedi neko ko je baš debeljuca, onako, pa da pokloniš nekom. Ne drži se tako mršavljanje. Dobro. Zatim, portal Vijena Nightlife. Najbolji izlasti, najbolji restorani i generalno o Beču, sve na jednom mjestu na portalu Vijena Nightlife. Kad budeš u Beču, onda... Bila sam pre nekako... Neka ćemo otići... Odrali su me, Daniele. Ko te odrao? Odrali su me tamo u hotelu. Dobro, u hotelu, okej. Ali kada je izlazak u pitanju, onda dobiješ specijalno onako jednu flašu šampanjca, Moet, od koji god hoćeš klub koji se reklamira na portalu Vijena. Pazi što si rekao. Eto, obećano. Doktor Svetinović, naš stomatolog od kojeg smo bili, tako da... Pahuljica, kod gdje smo lepo ručkali. Restoran Pahuljica, dakle, kafe, selfie, to smo napomenuli. I šta bi još, nekog ću zaboraviti, sigurno, ali dobro. Setićemo se u hodu. Ajmo sada da se ne smrzavamo. Bi projela da se malo... Tako je, da se malo izrelaksiraš. Ajmo. Ona voli futbalere, lele, milionere. Neće sigurno zbog mene, lele, da se okrene. Ona voli emirate, zlato, dijamante. Bele kole, bele jahte, brate, daj plate. Za početak saunica, samo ne zaboravi da skineš mantil, mislim, bit će ti vruće u mantilu. Pa džakuzi kada? Sigurno će se muškarci obradovati ovim kadrovima koji upravo slede. Deco, zažmurite, sada ćete taj iPhone da se kupa. E, sada će uslediti specijalan zadatak. Dakle, imamo Jafa Keksić, imamo ih više naravno, pa barem jedno tri... Eto, Jafa Keksića da pokušaš da bez dodira, tri pokušaja, tako je, bez dodira, znači, dragi gledoci, to se stavi mimikom lica, stavi se od čela, se krene i treba da ubaci Jafu Keks. Sad sam probala kameru, mi je rekao da se trese godima me polepsi. Usta, tako da pogledajte kako Tijana iPhone to radi sa Jafa Keksićem. Ja ću se povući, kamera je vaša. I pokušaj jedan. Ajmo još jedno, malo bolje to, mrdaj glavicu malenu. Vidiš, već je bolje sa takvom tehnikom cimanja. Opet ispade. Treće sreće. O, pogledajte ovu metodu sada, bravo, bravo, ajde, ajde, još malo, ispruži jezičak i tvoje, jau, za malo. Daćemo joj još jednu šansu za kraj. Ne sad, Daniele! Daniele, pomozi mi! Dosta, neće da uđe! Zvezda na 24 sata. Sledi frizura u salonu The Hair. Kao devojka, ja za ovu prvi ulazi. Ćao, Mili. Ćao, Darko, drago mi i meni. Ćao, Darko, kako si? Kako ide? Hvala. Ide, postanemo. Dobro, jel nas čekate dugo, ne? Ne, nego mi se svidala torba, Tijanina, pa onda mi je bilo to par. I Daniela, što svidala. Da, i meni se svidala. Ovo sam je pitao, pošto torba?
Da, da. Ovo pita za cijenu, strašno. Dara, ja neću puno da smetam, Tijana je kod tebe, meni. U sigurnim rukama, tako da ja odo samo nešto da kupim neko mlijeko tu da prodam i zato što mi se pije mlijeko. Ali što mlijeko, ne znaš što? Razumiješ? Ne, neću, torba nek ostane tu, idem plazmicu i mlijeko da kupim ako hoćete doneću i vama, a vi se do tada sredite, molim te sredi frizuricu, večeras ima izlazak, ovo ono, tako da bude sve tip top. Biće tip top, a kad uneseš Kinder Bueno. Kinder Bueno, ajde, ako imaju, samo da vidim da li imaju, ja možda pobjede, nemaju. Pobjede, da, ako nemaju, uzet ću nešto jeftinije. Čokoladne morane. Kako si šteka? Tebe ću kupiti čvake sa mršavljenim. Ja hoću da pelo kuglice. I Coca Cola, ajde. Ja hoću šalim, ajde. Ajde, čao. Ćao. Ti si bogat, ja sam sama, to je tužna priča naša, tu sam da sa tobom delim sve probleme bogataša. Ti si bogat, ja sam sama, to je tužna priča naša, tu sam da sa tobom delim. Evo još minut. O, lepo, lepo, to izgleda vidim, okno su to loknice, šta su? Kako su talasi, talasi. Na loknice, afrokikice, nisam šalim, pa ne znam ja, ne razumijem se o to. E, ja moram odmah u startu vam kažem, ne radi ni jedna trafika. Nema plazme, nema ničega. Ne znam kako si ti očekivao, ćeš neko naći na trafiku. Utorkom ne radi, da, ne radi ništa ovdje. Ja sam bio ovdje, obišao krug Jugoslavije. Da, utorkom misleći, stoji Beograd. Pa nije, nego ima dve trafike i baš kad sam ja naletio, kaže, sada predajem u smenu, ja rekao, ja ne mogu čekati, moram dalje, tako da nema veze. Da si pogledao na Slavi kod fontane? Bio sam i kod fontane, plivao sam malo u njoj. Ja. Tako da, hladna voda, lepa voda. Dare, jesi ti dobro ovako, malo si bio prehlađen. Malo da, ali sada sam savršeno dobro. Nemoj više ideš u Istanbul, molim te, jer kad god se vratiš iz Istanbula, ti kukaš kako si se razboleo. Nemoj posle nam preneseš taj virus, sada ću malo da mi ne možemo da snijemo. Tako je. Tićo, kod tebe sve okej? Okay? Sve okej, okay. Da. Ništa mislio, Tićo, ja jedva čekam da se družimo na karaokama. Sada, sa tako lepom frizuricom, pravac na šminkanje, da nam budeš tip top za večeras. Nema više ljubavnih problema, hej, muškaraca ima pa ih nema, hej, ti to želiš, to želim ja, i za nama cela jedna mala armija, hej, lako bi se navikla na lovu, na helikopter, žurke na krovu, hej, ti to želiš, to želim ja, i za nama cela jedna mala armija. Bogat, ja sam sama, to je tuž... Zvezda na 24 sata. Na priča naša... Stigli smo i do posljednjeg segmenta našeg dana, a to je noćni provod. Izmorila se Tijana i tekako. Sada se opusti i zapevaj nam nešto u kafe selfiju na karaokama. Spremite čepiće za uši na vreme. Dobro večer svima. Evo da se javimo ispred kafića selfie. Završili smo sve zadatke, obavili smo sve, Daniel je bio naporan veoma, zato sam ja preuzela mikrofon do daljnjeg. Završili smo sve zadatke, kao što rekao, došli smo da se zabavimo, da pevamo, vidjet ćete moje pevačke sposobnosti, tu sam došla s drugaricama, napravit ćemo ludu žurku i nadam se da ćete uživati u celoj emisiji i da ćete gledati reprizu. Ljubim vas puno i hvala što ste bili uz mene i gledamo se ponovo. Ljubim vas, ćao! Ljubav nam je more, nem je do. Ružno veče i loš dan. Ludila, ludila.
gledalci, i ovoj emisiji dođe kraj. Evo nas i dalje u kafe Selfiju, ispraćemo polako naše drage goste koji dolaze ovde utorkom na veče karaoka. Hvala puno našim sponzorima emisije Lukić Tour za samo 19 evra do Beča, zaista dobri autobusi, luksuzni autobusi, zatim Dr. Svetinović, stomatološka ordinacija u Strahanjića Bana broj 20, zatim kafe Selfie, zaista sjajan provod ovde u Selfiju, dobre kvalitetne kafe, ceđeni program, posetite kafe Selfie, zatim portal Vienna Nightlife, ukoliko ne znate gde ćete, a u Beču ste, posetite viennanightlife.com. A te Tijana iPhone je bila zvezda naše emisije, kao što ste imali priliku da pogledate. Nadam se da ste uživali i pratite nas putem Facebook stranice, Instagram stranice. Sve ono što je bitno naći ćete na našim stranicama. Puno vas pozdravljam, volim, do narednog gledanja. Vidimo se. Stoji. Sada stoji ti onako, za malo da ubiješ tri čoveka sada, ali dobro, lepo, sigurno voziš. Sigurna vožnja sa Tijanom. Sigurno ubijam. Come on, pa pusti čovjek da ti pomogne, šta ti ona? Neću, pomiriti se, ja sam kažnjena. Nisam majmun, jes? Zvezdana 24 sata.